É pazio, já está, estou, tá, mano, 9-11. Coincidence? Most. Most, boy. Oh, live. Oh, qual é a tua nama live, opa, tá? Qual é a tua nama live, brate? All messages. Nice, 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 nice. É, sada šaljemo da smo live. Streaming uživo, ljudi. Pa kaže, skače jauče, voli najluđe. Polom ime znači... gde mi se nalazi ovaj... Copyright URL, evo ga. E sad. Everyone, live sam. Gde si Nemanja? To mi reci pa. Gorane, gde si Gorane, moj omiljeni ovaj subscriberu. Joj, danas ljudi, naravno ako ste gledali video, a jeste, ima da opet se mučimo. Tako je. Joj, sad, da ostim armor ovaj. Inko moj. Juju. Ej, dalje ne verujem što sam dobio. A, sve treba popraviti, jebem ti dete. Čekaj, što sam sad to vratio? Ako ću da popravljam. Dobro pitanje. Znate šta? Ostaćemo mi ovo pokvareno. Ovo još mogu riperovati jer imam resursa. Pa ćemo to da koristimo za ovu misiju. Ima opet da iskoristimo Mint Vibe Tonic. I ovaj, sebi da nabuđimo u pa preko 200 movement speed jer će mi biti potrebno. Da begamo do onih dinosaurusa. A, gde si Nikola? Šta radiš sad u live? Pripremamo se za misiju. Za misiju se pripremamo. A posle ćemo vidjeti šta ćemo, što radimo. Neke babe tamo da odemo da izvatamo, brate. Veggie cake, ne treba mi, ne treba mi ni ovo. A, vidi, dobio sam Chibi Reaper. Ok, to je zanimljivo. Čekaj. Je li lepo, kao što je i zanimljivo? Izgleda ko... Ko da će da me ubode sa ovog trenutka? Daj ti meni vrati ovog pedera mog malog. Još malo trebam da ubijem dinosaurusa i moći ću imati max level ovih alfa dinosaurusa. Sad ćemo to baš da uradimo. Idemo, e sad, prvo ćemo da bijemo alfa dinosaurusa. Sad ću to odmah da uradim. Zajebi ti ove tu helmete, sve i ovo, inventory. Da nameštam, idem ja prvo da ubijem alfa životinje, da bi dobio max levela. I morat ćemo nažalost da uđemo u ghost mode da povratimo ovaj hover skif jer on baš voli da upada u zemlju. To mi se desilo, inače dok sam radio misiju. Zaboravio sam da ga vadim napolje. Sad gledajte, sad će on tu da bleji u zemlji. Ćemo njega da navatam gdje se nalazi. Tu bi negdje trebalo da je, ne, čekaj. Jel propao skroz dole? Izgleda ste. Oprostim ljudi, ali ja moram ući u ghost mode. Ne vjerujem samo da je skroz dole pao jer onda ću... Eno ga tamo je, vidim ga. Kako dobiti ovog... Vidi! Meni tu dva palo dole. Ček, moram da stignem ovog jednog barem. Vidi, dva mi pala! Jebem ti igricu da ti jebem igricu. Nisam landovo. Leti gore, molim te. Čekaj. Evo ga. Ne seri. Proradilo je. Hvala kurcu. Ali da ljudi, evo upravo vidite kako dobra ova igrica. Pa sad mi ne radi uopšte, sad se ovaj izbagovao skroz. Dop, sad se skroz bagovao. A ne radi, sad mogu da ga vozim, ali neće C da radi slovo da se spuštam dole. A ni space ne radi, sad sam ga bar zbagovao. Čekaj, idemo napolje iz ovoga. Pa ćemo ući opet. Šta se radi u misiji? Pa brate, što nisi gledao prošlu epizodu? Ko ti kriv? Treba da se borim tamo protiv nekog bossa. Uglavnom. Mercedes ili BMW? BMW, ba moj. Facu ću pokazati sutra, u 10 sati. Čoga, gde si čogo? Kada će on 100 evra, brate? Novi Island, kako Novi Island? Šta kada ću početi Novi Island? Ne razumem te, brate.
Pojasni se malo. To je to, zna se ko je tata. Iskreno. BMW tatica. Evo ga, sad mi radi konačno ovaj. A vidjeli ste, tamo mi propu još jedan. Jebem ti igricu, da ti jebem igricu. Druže, tako ja izgubim sve ove moje haver skifove. Propadnu kroz zemlju. Već sam potrošio jedno preko 10.000 metala samo na skifove. Ako mi propadnu kroz zemlju. Try to land. Nemoj ti da propadneš opet, molim te. E, šta sam teo? Hteo sam da ubijamo alfa životinje. Da, možemo. Ajmo. Sve ako ću samo lepo s ovim tech face pistolom. Da ga iznabadam. Evo da bubreg je prodam. Može. Gde si stara lepa huljica? Pa na primjer iz početka. Na The Island. Ma kakvi The Island bre? Eno igro sam onaj Ascended. Jedno to da izbacim novu epizodu. To bi trebao izbaciti. To ipak na Islandu. Ali ovako Island više neću da igram. Prešao sam ga već dva puta. Jednom sam na live-ovima bio prelazio. Jednom... ovaj... story. To sam bio igra. Dobro. Neka alfa životinjica. Nema vamo ništa. Nema. Slabo. Slabo. Kako ti služi komp? Služi me lepo, što, samo što ja njega ne služim dovoljno. Korom pa ni ne igram rete igrice. Dobro. Inače obrisao sam LOL ljudi, da. Budite ponosni na mene. Ja sam na sam sebe ponosan. Posle sve Ark mape idemo Primal Fear. Kaki Primal Fear bre? To sa Iggy-im jednom odigram, a? Eh, da se vratimo mi. I dalje nema alfa životinje. Najbolje bi bilo odmah da nađemo jednog alfa Rexa, jer ono kao daje najviše XP-a. Da bismo se najbrže level upovali na ovom chibiju. Tamo da vidiš nuklearne dodoje, ne hvala, to ne želim da gledam, ono leteće dodoje, brate, šta sve tamo, ne, ono ludo. Evo mi se sviđa što smo dobili. Evo ovo što ću da, brate, izgrindujem. Ovo nek ide sve ovde. Sve ovo što ću da grindujem, ali neću sad grindovat, nek ide ovde unutra. Ovo mi je privremena cache memorija, brate. Ovo je moj hover skif. Koje sranje što Iggy prestao, jebi ga brati. E ljudi, ali ćete čuti jedan fun fact. Ja i on delimo isti dan rođendan. Ne znam to skonto, pre dve godine. Ja bio brate, ne seri. Ili pre tri, ne znam iskreno da budem brati. A meni to bilo baš onako mind blowing. Oho, evo ga, prvi kandidant. Ček, ja samo moram da vidim onda koliko daju Alfa Raptor. Znači imamo sad 920.000 i ako ubijemo Alfa Raptora koliko ćemo dobiti. To me stvarno zanima. Ajmo ovaj tek malo gun da koristimo. Kad ga već imamo, razumeš. Ajde da pomognemo ovom Raptoru. Neću tu da se pijam, hoću samo da ga povučem malo kao vamo. Moram ovaj pištolj da koristim, face, jer ne želim ovo da trošim. Treba će mi svako za ovu misiju drugo. Možeš ti da se odglaviš nekako odatle. Jebem ti materija. Evo ga, čekaj. Evo ga, dođi ovde. Ne toliko, alo! Beži u... Mene će ubit lik, ladno. Druže, ja ne mogu da verujem. E, ovo nešto se ovako može samo da je, samo meni dogodi, brate. Ja se zaglavim usred njega. E da sad sam skonto, morat ćemo i pušine da pravimo. Sjajno. Aj se nemoj vrtit. Aj stani u mesto. Aj ko ti jebem. Vidi ga. Klošar jedan. Prvo me napade i onda sad bega nekako u krug, brete.
Ovo je veliki level, tako da trebali bismo dosta puno XP-a dobiti. Mislim, ne znam da li zavisi od levela. Ua, smo ga brzo, vrate, izubijali. Sad čekaj, da vidimo. Ovo da pobacamo lijepo. Level up smo dobili, dobro. Još jedan Alpha Raptor i bit će dovoljno. To bože. Evo movement speed odmah da stavimo. Da vidiš Feroxa koji baca bombe i koji kad baci bombu na nebo ima američka zastava. I have oil. Da je zdjel partizan. Ne pratim ljudi, ljudi. Ali, zna se Delija, brate. Ja da vidimo tebe. Dobro što ih ovdje ima na ovako naređeno 300.000 ovih Raptor Alpha. Tamo sam vidio još dva. Ovo je baš neke crvene boje. Ajde ovako lijepo, ti samo mene prati. Neće ti biti ništa, ali meni očer me napada uz put. Brate, sova ova. Vidiš šta letim. Najlaganije letim ovako. Jesmo dobili sad level up na ovom. Evo ga, level 5. Može level 6, what? Ok, to neće sad da radim, sigurno. Ja mislio da je level 5 max. Ne kao level 6, jer kao level 1 je početan level. Ehe, vidiš ima logike. Moguće da je to to, ljudi. Dobro, nećemo toliko sada. Skupljamo XP-a na ovog chibija. Skupili smo koliko smo skupili. Ostalo svakako trebam. Nisam dobio ni max levela od... od ovoga sendovanja. Evo, ćemo još ljudi da... Ovo pa mi je ovako, jebi ga. Trebam još 2 miliona da skupim XP-a. Koliko ću dobiti od jednog Alpha Rex, to me zanima. Čekaj. Stani, momak. Sam si ti meni, ne brini. Sam stani u mesto i... let the time do its thing. Tako je. It sting, razumeš kao, pošto stinguje ovaj pištolj, brate. Pa onda. Da vidimo. Nisam dobio ni 100.000. Mislim da ni 50 nije čak bilo. Dobili smo neki lijepi pickaxe, njega ćemo sačuvati. Ovo ostalo ćemo da izgrindujemo. Da si ti mene pratio skroz do ovde. Aj, mani me se. Što ne odgovaraš na poruke na Instagram, nisam ni video da je bilo. Bajić, a šta pratiš? Bajić prati Pornhub, brate. Samo igricama. Ti imaš jebedne reklame u live-u. Ćuti buraz, dobro je. Mora i to neko, mora i to neko. Prije je bio problem što nemam ove reklame, sad je problem što ja, a? Sada si. E sad, oprostite me, moram da odem na Instagram da vidim poruku što je napisao Ćoga. Jer to je kao, ono, nešto very important, secret stuff, ljudi. Zašto misli Daje nije pokazalo? Evo ga, Balkan Trend, you. Kad će otprilike live? Aaaa. Pa evo ga, vrati, vidiš, sad je live. Igraš PUBG, ne igram PUBG. Nikad ga nisam ni igrao čak. Zašto ja pratim? Aha, dobre. Tad gledam Instagram, ljudi. Lude stvari ja tu pratim. Love. Ljudi, aj sad napišite u komentarima da li ste pogledali prošlu epizodu, ali iskreno. Iskreni budite. Gorane, ja znam da ti već lažeš, ti nije izgledao epizodu. 100% nisi odgledao. Bajić, moraš neki mod da probaš da igraš. Ma kaki mod, brate.
Joj, ajmo sad, ajmo da skupljamo bobice za poušune glupe. Uprostite me. Kao. Dobro, ovo mi treba, treba mi Tintoberry. Tintoberry, joj, imamo Tintoberry, jebotne seri. To je lepo. Ja u V da stavimo ovom pederu. A mi sad idemo do cooking pota. Oho, Tintoberry. I narkoberija, brate. Ili imam ja dovoljno spod mita? Kako će mi ovo napraviti? Čekaj, od jednog kreftovanja dobijemo 6 komada. Sada možemo 360 ćemo imati od prilike. Dovoljno mi je to. Ja mislim da za jedan medical brew treba 3 narkotika, tako da imat ćemo preko 100. Sasvim dovoljno. Nego onda daj samo još malo da skupim Tintoberrya. Ko tam, treba 20 brate za jedan ovaj potion. Znači najveće treba za 100 potiona 2000. Matematičar, razumeš? Znaš ko je glavni? Imamo 400, 600, ne znam ja već. Danas mi spino ritmo. E, kako ti ritmo spino jeboga? Luka Manigot, gde si Luka? Da, svaku za redom. Svaka čast. To bože. Mr. G, gde si G? Ja išao farmom, bio toksin i slučajno me napale 6 meduze i 4 eko. Meduza bacila se spino i ovaj umro u 7 sekundi. Zato ne treba farmat. Ovo je bio toksine. Bez flyera. Najbolje uzmeš Argentavisa i sam skočiš u vodu, buraz, uzmeš crossbow, ispucaš i onda se brzo vratiš. Tako je. I tamo se upravo stvorio drop i upravo je nesto. Pred mojim očima. Pa ovo je neverovatno. Dobro. Dešava se ljudi. Uzet ću cooked prime meat sebi. A sad ovo da pobacam ostalo, jer nećemo i da stavimo onaj box sad. Skinovima. A zato trofi to, za to uvek ima mjesto. Pickaxe da ostavimo, ovo da bacimo. Alpha Raptor Claw imam takođe. Lepo. Bajić mi se duže poznao nego pola tvojih moderatora. Što najgore, ne nego pola, nego... Samo dvojica znaju tebe, brete. Možda. Da. I to je to. Ostalo su novi. Ima da... Slobodno napravi bazuku, brate. Znaš šta napravi? Napravi onaj... Meka napravi jednog. Idi u vodu, brate, ono, i mačvi se tamo s njima. Zbog koga si krenuo da igra Shark? Zbog HCL-a i zbog Gigi-a. Mislim, oni su kod nas krenuli prvi. Aj, te imaš nešto. Ne mogu danas da te imam ništa. Ne da mi se. Ja ti prvi dolazi na live-ove, bukvalno. Sjećam se kad je bilo ono da si polomio ruku ili nogu, ne znam, da te udario auto, brate. Koji kurac. Igra Ark Mobile. Pa majmune, otkud ja da znam da ti igraš Ark Mobile? Zašto ti onda uopšte treba biotoksin? Pravi trenk strelice, brate, i... to ti dovoljno. Razumeš? Evo, aj... Stu ćemo da ostavimo. Bam. Da pokupimo narkoberije. To jest narkotike. Da, 360, 354, to je to. Turn on. E, sad smo napalili. Napali me, ljude. Ljude. Napali me. Ko te napalio? Ovaj, napao. E, sad sam zajebao foru. Ha, daj. Ruka, noga, vrat. Ujebote. Bar sad imam 1300 biotoksina i... Čeo ga si izlamio ko moj telefon na beton. Kada ćeš opet live? Ne znam. Možda sutra bude i onda opet neće biti dve nedelje. Jer ne želim da streamujem, brete, gde mi je sranji internet. Tako je. Koliko će koštati sa popraka svih ovih sranja? Ja imam toliko para. Ne znam, neću ni da testiram. Sad idem prvo da dobijem još malo level upova. Roxwell je ovde. Da mogu bi nekog drugog
Dinosaurus da lava lapujem. Onog drugog Reapera, jer on će mi svakako trati za boss fight. Treba da budeš to veći level. A ovo je biotoksine, ne biotoksine, jemboti, ja biotoksine već više. Mutagenove neću moći koristiti jer skupo košta. Da boostujem neku životinju. E sad da uzmemo našeg Reaper Kinga, 340 level, baš lepo. Baš me zanima koliko će biti kao max, hoće biti 3-4-3. Neko malo dima. Šmek neki, brete. Ćo ga samo na tebe, brate. Samo na tebe. Ja ću opet pozvati drugare na live. Možeš. Ima jedno 5 Griffina i Giga kod mene. Kako me Griffin nerviraju. A jesu isključili ovaj server na mobilu? Mislim da jesu. Ne znam ni što pitam, iskreno. Šta mi se otvorio, jebote, AMD ovaj. Panel, brate. Što se dovoljno, jaj, nisam dovoljno blizu bio. Zato se neće izleći. Tu trebamo da dođemo ovdje gore, pa onda da bacamo jajašca, ljudi. Vidite kako sam ja to estetski lepo napravio. Sad dođeš ovdje, na ćošak. Ej, znači ljudi, sutra u 10 novi video, čao se izlazi. Sutra, sve je to da napišem ovdje. Zagranule za pse i pogledao sam. To, strale! Ljubim te, strale. Pinovali smo komentar. E, dobro, sad gledajte dalje. Znači, samo ovdje bacaš jaja, vajo moj. Sada ću da si izlignu svi ovdje. Baham, pogled. Spavnovali su se novi, dobro, zato me boli uvod. Ću da dođem ovako jednim udarcem, brace, i da ubijem. I dobili smo level up, lepo. I ja sam dobio level up, još lepše, brate. Sviđa mi se, sviđa mi se. 160. level. Ja mislim da sam se zajebao ono kad sam bio govorio, ja mislim da sam bio rekao 165. level, da mogu biti max, a zapravo mogu 110 i ovdje još plus 60 levela, 170 levela mogu imati, znači još 10. Još 10 ljudi, zamislite. Idemo još jedan u damage. E sad ćemo čekati da se ovi opet izležu, brate, a do tad idemo malo inventory da rasporedimo. Naravno ću ga. Samo ti i ja, javi mi se ovaj privatno pa ono, dogovorit ćemo se. Dogovorit ćemo se. Vidi, mogu 200 da napri medical brew ova. To baš. Će nam trati stimberi. Za još ove energy brew ove. Da možemo da tačkaramo ljudi. A realno što onda ne napravimo onaj? Čekaj, ima neki na dododexu, onaj consumable. Koji mogu da napravim da mi restoruje brže. Staminu. Znači da vidim koji je taj. Consumables. Kažu dosadan si. Dosadan sam. Aje. Nije fair. Kada ćeš radit misiju? Čekaj, Luka, smiri se, vrati. Strpi se. Moramo da napravimo ovaj sve potrebne stvari. Da bismo mogli. Da vidimo movement speed, to mi ne treba. Experience gain, ne. Čekaj, experience gain. Treba mi Woolly Rhino. Ma ne, treba mi, brate, kog je. Mislim da ovo ne mogu na dinosaurusa pa brže da ga level upujem. Increase stamina. Da, samo neće da mi vrati staminu onda brže, to je problem. Focal chili, dobro, to da. Lazarus Chowder. Ali ovo je jako malo, brate. Dobijat ću ljudi jednu staminu u sekundi. Onda bolje samo da popijem ovaj energy brew. Ma da, ne vredi ovo praviti. Pegaj, bre, kurac.
Silvano. Može, bre. Stvarno, Gorane. E, onda ti si respekt, oni su svi hejteri. Sram da ih bude. Možemo da ripiramo ovo. Sad ćemo sve da uradimo, ljudi. Harpun. Repair. Koristit ću verovatno ovaj pištolj. Da ubijemo ono oko Rockwell ovo. Pošto ono... Teško će biti s ovim rajflom. E, poneću i shotgun. Moram da testiram kako je sa shotgunom. Shotgun je na svakom boss fightu radio, tako da... Jeste da ovo nije boss fight ove misije, ali zašto ne bi radio i ovde? Gde sam ga bio ostavio? Evo ga. Koliko imam metkova? E, 46. E, morat će napravi malo. Jebi ga. Umesto čega mu ga ostavimo? Ma jebeš, pikiks, brate, stavit ćemo ga ovog tu. Ma da. Dobro. Prokompa, nemam tastaturu pa ne mogu da četujem. Šalim se, lešću kroz pa gledati, umorio sam se ko konj radio sa tatom. Ceo dan vario, popravljao Golfa 2. Uuu. Je li dobar Golf, a? Ste ga nabudžili? Ste promenili farove? Branike malo. Sa Joj, opet center epizoda, a? A bit će, ljudi, moram njega da natram da instalira Ark, pošto je bio ovaj restartovo komp. Pa mora opet da instalira mrziga, pošto je konj. Ja ću ga mora natrat. Znaš šta, ostavit ću i ovo ovde, ne treba mi. Samo mi još fali da izgubim i onda šta ću. I onda šta ću ja. Dobro, sad ćemo da repairujemo ovaj armor. Riot. Repairovat ćemo, a? Kurac. Joj, ljudi, da će mi trebati puno resursa. Joj, vatam se za glavu, joj! Kad će Q&A? Dobar predlog. Sa Karnom Beta Alpha Rexi tamo ima level i preko 180. Pa pazi brate, mi smo tatice, iskreno. Zato smo i uspeli ovaj. E, ja sam napravil ovo. Jest. Riot. Reaper. Reaper. A sad ću pokušat da ovaj armor uopšte ni ne koristim. Jer... Ima da idem ono na speed. Da budem što brži. Tako je. Ovo ima malo veći durability, tako da daj mi to. Šta još mogu da uzmem? Boots neke. Boots. Daj mi ovo. Ali ću ja morat posle da farmem itema i itema, joj. Hello you. Joj. Za popravljanje armora. Uff. A sam se ja zajebao što sam uopšte počinio ovo. E, uzit ću ovo. Da ne trošim ovaj, s puno durability-a. Imamo tu dosta armora, realno. Neće mi trebati ljudi više, a? Ali iskreno. Iskreno mi neće trebati više. Mavi ga bari, mavi ga ga bari. Uzet ću još i ovaj chest piece, realno. Libot spis da ljudi. Koliko imamo i bucova, imamo 4 bucova, 3 chest piece-a. Malo više od 3 helmeta. Al dobro. Evo ću ostaviti, ne želim to da riperem to skupo. A boga mi i ovo skupo. Koliko imam Gauntlanta? Ima 3. Dobro, od svega ću da ostavim 3 da imam, tako da. Evo ćemo da sklonimo, na primjer, jer jako mali ovaj i durability armor.
Znači imamo tri buce, sad ćemo sve lijepo armor da napravimo. Da regulišemo. Prvo ćemo obuć najsranje armor što imamo. 328, 254, dobro. Znači gore će ići kontam ovaj helmet. A neće ovaj helmet, baš je sranje. Ovo je stvarno dno dna. Ovaj ćemo uzeti. Ovo može i može ovo. Ok, ovo je najgori armor koji imam do sada. Udajmo sad malo bolji. Ovako. Cheatin može. Može Riot Gauntlet i Riot Boots. I ovdje gore će ići najbolji. Hm. Ovako, ovako. Joj, ovi su baš pokvareni. A nemam ništa bolje. Ovom sve durability jako mali. Ostavit ćemo onda sve te i boots ovaj. Imamo ovdje od 240, neću da trošimo od 500. Skupa poproka, bajo moje, nemam ja para. Nemam. I ovo nek ide ovdje. Od nas, jer to ipak mi koristimo. Ovako ovdje. Čekaj, čekaj, čekaj. Uzet ću još jedan krauput samo onako da mi stoji. Da imam lijepo to organizovano. Evo ovako ovdje. E sad treba ćemo napraviti još metkova. Uzet ću još malo ovih netova također. Da bismo mogli one liman 3 da ispogađamo da nas ne damidžaju. Evo 30 komada dovoljno. Pa dalje kaže Stimberi da uzmemo da napravimo energy brewove. Otvori prozor. Brate, ili otvori prozor ili smanji radijator. Jedan od ta dva, druge nema. Ili izađe napolje pa gledaj. Drugače ne može. Nisam ljudi zaboravio na chat. Michelangelo ispred tebe. Ovo Michelangelo? Da. Ovo je Michelangelo, bre, jesi ti dobar. Evo Stimberi. Da napravimo stimulant. Kornjača. E, vidiš? Toga se nisam setio. Ja ću sad napraviti 6 ovog. Ma, pali me, uvo, sve dok si ima, može se ljudi. E sad se napravilo. Da uzmemo u ruke. I oku noge, brate. Amarberry. Ne, ovo je Azulberry. Idemo da napravimo sad ovo, brate. Meni dalje prehod vatre, jebim u sunci. Koliko imamo medical brewova? Lepo, lepo. E, a ti sad i ovog. Pravi mi tonu i dva, brate. Maviga bari je, maviga bari. Hoće da ti preuzme bazu. Da mi preuzme bazu! Sad će da ih sprebijem, bre. Ti to beri. Umro jako, neko ima bolji DM od nas. Dvojice. Tata! Brati u laboratoriju, a krangovi hoće da uzmu pa da mutiraju, bukvalno, brate. Majki! Mutage. A sam to davno gledao Ninja Kornjače, brate. Sjećam se ono, baš sam daleko stigao s tim, ono. Ono neki vanzemaljci već došli i ono, već su uništili zemlju. Ja, ali jako dobro, jako dobro priču ima, brate. E, sad ste me naterali opet da gledam
Sad ću gledat Ninja Kornjače, vrati. Ninja Kornjače. Ja to negdje da zapišem, ja ću zaboravit ono. Ninja Kornjače. Tako zapisali smo ljudi. Pa ću ja to nekad gledat u budućnosti. U budućnosti. Večeras u 11 imaju na Total TV, i ono ne znam gdje je to, vrati. Brat mali mi rekao, haha. A se ovo sporo pravi, gdje može malo brže, jebate. Ništa dok se to radi na mafiju, ajmo da naprimo Simple Bullet. I nisam learnuo. Pa kaže... Evo ovako će biti dovoljno. E sad, hoćete vamo da se još level upujemo zajedno, ljudi. Zajedno sa Reaperom. E što je dobar ovaj tech armor. Ja džabe što sam pretežak kad i dalje mogu da nosim 45 u moj. Kontam dobit ću dva level upova od ovog. Ovo da pojedemo. E, ostalo brate, gledaj. Brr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 r
E sad gledaj kako će svi da padnu u red. Uam! Uam! Bukavno iz jednog udarca. Nice. Još i on dobio level up. I ja sam dobio dva. Pa zna se ko zna znanje. Let's go, vrati. Čekaj, to je to, nemam više medical brewa. Izgleda. Jop, nemam više. Dobro. Kada ti je magični video donirao $25? Uff. Tu je još bilo na islandu. Da. I to ovaj serijal islanda. Story. Nisam na live-ovima igrao. Mislim, igrao sam na live-u kao taj island. I tamo brat ušao, ladno. Moram da idem. Aje! Čemu će ovo? Ima oko 3 godine. Oko 6 plus 2. Evo je, molim ti samo onu foru, brate. 9. Haha! 6 plus 2, 9. 100%. Na kojoj si mutaciji? E! Ovo je zanimljiv čovjek. Mislim da sam na drugoj, brate. I ne radim mutaciju, iskreno ti budem. Ja sam 1 mil, 1 health. Kada ćeš da prestaneš da igraš Genesis? Prestaću kad pređem mapu, a to je za 9 epizoda. Je li tako? 9? Valjda 9. Izvinite mi ljudi. Pa čoga bok te samo piši ovaj. Fora. Još sat, dva. Opa. O, Calex! Calex! Moj donator koji je izgubio donatorski rol, zato što je poslao nešto bolesno na Discordu. Ha ha ha.
internet mi se nije poboljšao nego sam trenuo kod Kevea, tu je uvek i bio bolji internet, pa onda streamujem. Streamujem samo kad sam ovde, kod kuće ne streamujem, jer ne žalim da gledate ono mučenje, brate, u 485. Gde nam jaca trica? Ujebote. A vidiš, njega dugo nije bilo. Ne, 200 pump shot, da brate, šta ono bolestno bilo nekog u glavu, buraz, fuj. S Alex uvalim ti Carnex. Ponesi taj MTS router dole u poslanicu i traži da raskineš ugovor. Da, nije to toliko jednostavno, brate. Da be, ako ja raskinem ugovor, pošto i dalje... I ako hoću neki novi da tražim, neću moći jer nema optičkog kabla, tako da mi ne vredi. Moraju prvo optički kabel da uvedu. Da bi ja imao bolji internet. Šmrc. A to ko zna kad će biti? Brate, gore u Mađarskoj. Ako me razumeš. Jel ti još uvijek prati Tokiša? Bio je na jednom od prošlih live-ova. A kako se ljudi vi svi međusobno znate, jer mogu ste se svi od skorž drta jebate ovde. Ima optičkog kabla. Subotica, vrati. Odo ja laku noć. Vidimo se, Luka. Moram da izađem na 5 minuta, moram da perem zube. Ajde. Možda da im pošalješ poštom u BG, pa da ti prihvatili, pa onda dođu za jedno mjesto dana da odnesu u trgu, pa da napišeš neki ugovor i još 100 sranja. Da, zajebano jako. Boda Simonović. Bio sam pre 2-3 dana. Pa sad vi biste puno ja vama da otkrijem, a? Hoćete još na adresu da mi dođete. Vrtikovom, Mihajlu. Ulazili mu ljudi u kuću. Predstavili se kao drugari njegovi. Neš najjače, vrati. A tu sam ja, tu sam negde. U okviru grada, ako me razumeš, tu sam negdje u centru, kao. Tu u ovom predelu grada, razumeš. Tek šta ja stojim da, i dalje ovdje, shotgun. Gdje je sad to? Simple. Shotgun, evo ga. Ja mogu 200 metkova da napravim, to bože. Koje su ti boje oči? Buraz ljubičaste. Samo im ponovno na routerima za TV i u poslanicu i to je to MTS bio. A ja ti, sam ljudi se dolazim. Ma opušteno brate, zajebam si ja. Meni su očen Michelangelo. Pa lepo. E, sad smo spremni ljudi, ajmo. Pičaus. Idemo da radimo misiju. Pokušat ćemo opet. Ej, konta, mogu prvo za početak da nosim ovaj sranji armor. Koji ima milion armora. Ne, čekaj. Dobro, setio sam se ljudi. Pre nego što mi neko kaže. Da stavim još više u ovaj movement speed i to. Hvala Bogu, imam već ovdje min 2 pitonik. Dobro, znači sad... Movement speed... Hoću da imam 200, znači moram imam 200.
Evo ga, 205. Wait. Kontam 500 će nam biti dovoljno. Evo ga, 500. Dobro, dosta smo brzi, ali moglo bi to i bolje. Helta je sad. 350 helta, 42 da... Evo još 5, taman. 20 42 da... I onda možda još 5. Ovako, 400 helta. Još mi 4 level upova ostaje. To ćemo usput, ljudi. To ćemo usput dok budemo radili misiju da se level upujemo. Kako nam bude odgovaralo. Ako bude trebalo u helde ćemo. Ali sad sam dodao fortitude, on vam dođe ko free armor. Tako da... Još i smanjujem damage od ovih životinja. A to će nam trebati, pošto... Prvo nećemo uopšte koristiti naš armor. Moram da im koliko je dobar ovaj običan armor. Show mission list... Evo ga, choose your own adventure. Ajmo. Spremni smo, breći. Nije survived jark, skorom. Ovo ćemo lijepo da zamenimo. Evo ga. Dobro. Ajmo, ljudi. Prvo trebamo da ubijamo ove pedere, dobro. Čekaj, čekaj, ali nije bolje da mi odmah da ono... One tapeđara i megalanije, realno, to je najbolje. Prvo da stiskamo one tajlove. Što je onako najzajebanija misija. Najzajebaniji deo misije. Jer kad sam na onom drugom... Na drugim fazama i tamo mislim da spavne megalanije i tapeđara, onda je zajebano jer me mogu gurnuti to, to kao. A kad ključuje budem skupio tamo, ne želim njih. Najbolje prvo da mi daju njih. Ima neki event kao za dan zaljubljeni, ima neko srce po mapi kao giftu i tu sam dobio onaj teko, onaj pod. Ima životinje da jedu. Opa! Ako baciš baby iz maja u vodu, on će početi da leti. Se sjećaš Branko kockice? Znam šta je, ali ono... Možda sam jednu epizodu u životu odgleda. Izgleda da nije radilo ovo, tako da morat ćemo da ih bijemo. Jel može neko ljudi da zapisuje koliko sam ja ovih pedera ubio? Imamo jedan pink. Jedan blue. Jedan pink, jedan blue, ljudi. Jedan pink, jedan blue, jedan green. Dobro. Jedan pink, jedan blue, jedan green, jedan yellow. Znači od svega imamo po jedan. E sad greena imamo najviše. Au, druže, ali mi izudaro, jujuju. Dobro, sad dok mogu u ovoj misiji neću da oblačim. Jel ovo, da, tri greena sad već imamo. Dobro. Ajde, crkni, jebem ti. Koliko helta ima megalanija, glupa. Jebote ja. Greene imamo 3, znači. Da li imaš negde jedan green? Da mogu tako da računam. Ok, imat ćemo znači 3 plava sad. Jebem ti ja majku. Dobro. Pinka imamo 2, greene imamo 3 i blue imamo 3. Ajde. Dobro, 3 blue i 3 greena, evo ga 4 green. Nice. Dobre. Stavit ću ja, brate, u movement speed za jebi ti ovo. Treba će mi. Četiri greena imamo, lepo. Evako. Al se sporo healuje, jebem ti sunice. Morat ćemo obući armor sad u sljedećem delu misije.
Dobro, grine imamo najviše. Peti, ali su moji drugari. Šta tvoji drugari? Malo ti piše ćelavi. Gde si, Andrija, joj! Koja ti je omiljena mapa? Aberration. Ubedljivo nače. Dobro, ajmo. Znači imamo 4 grina i ovo je samo žuti i plavi. I pink. Čekaj, koliko ima pinkova. Dobro, grine imamo najviše. To je 100%. Hvala ti ovaj... Calek se što si bio pisao. Ali pazi, ovaj put je mene služilo moje pamćenje, tako je. E, green je. Gdje sad kad mi se zajebao? Dobre, hehe, nisam. Tamo ima penise kojim. Realno, breti. Moj omiljeni anime karakter, Denis. Znači imamo jedan plavi. U gore se mogu popet, mogu, ali... Čekaj, moramo obući ovo, sad će mi iznabadat, brate, ove životinje glupe. Znači imamo blue jedan, imamo... Još jedan blue, dobro, znači blue će odmah već biti najviše. Samo moram još ove ostale da pokupim. Evo, ovaj tu gore ću odmah. Da nemam da se penjem opet. Dobro, znači zeleni. E, sad valja dole doći. Da ne pijem, imam puno damage-a. Dobro. Opala. Pink. Znači blue ima najviše. Uff. Dobro, uspio sam. Blue je skroz na onoj strani. Jebim i sunce. Dobro, ovo smo uspjeli bez problema da rješimo. Evo će me sad juriti megalanije i ove tapeđare, vidjet ćemo. E ljudi, molim vas i ovo sad da pamtite. Imamo yellow jedan. Kud ti trebam sad idem, jebijem ti sunce. Dobro. Ovdje gore. Nice. Ok, sad mnogo bolje radim. Šta je bilo? Već sam zaboravio. Treći wave jedan yellow. E, to. Odakle si, iz Srbije? Šta je sad ovo? Aha, nijem stamina. Dobre, zato se ima energy bro, ova bre, sad smo spremni. Kramo li gore da se popnem, ladno. Wow. Šta? Gde? Oh! Ju! Čekaj. Evo ga. Pink imamo jedan, ljudi. Ne! Ajoj, nemoj umrit. Bro! Možda malo ovih 5 ostalih levela da stavim ja u health-e. Neće škodit. Ali dobro je. Armor uopšte nismo ono izdamagovali. Realno, nismo ništa izgubili sad. Vremena malo ljudi, ali... Zajebita. Što? Tech boots. Pa stavio bi ja... Pa cancelovo sam misiju. Što radiš bre? Evo ga. Pa pazi, tech boots. Pa mogu ja da stavim ove obične tech boots, realno. Šta me boli, kurac, iskreno. Ne moram ja da koristim ono od armora. E, hvala ti, Calix. Nego ja ne stavim, pošto ono... Zbog armora, sad kontam treba mi, brate. Ovako džabe umirem. Za dže umirem. A ovih, znači ovih ostali 5 levela sam mogu staviti još u mumin spire, ne bi mi škodilo ništa. Evo. Idemo sad već ovo. Imam ja još onih mindectonic, tako da mi nije problem. Aj, sad prvo trebamo ovo. Prvo ključe trebam da pokupim, dobro. Zomi neće trebati pomoć. Imamo jedan green. Ne vidim dalje što gaže.
Sting. Ujebem ti majku. Yellow, green, pink, blue. Znači od svega imamo po jedan i sad ovaj zadnji što bude, to trebamo da stisnemo yellow. Dobro, on je ovdje. Prav sam možda malo vode da sipam, ali imam dve kantine tako da sam lagan. Dobro, e sad trebam da bijem ove životinje. To mrzino radi malo. Sad ćeš mora se. E sad ljudi trebamo pamtiti. Jedan pink. Jedan yellow. Bro, samog sebe sam udario s ovim. Jedan pink, jedan yellow. Kako ja se tamo, brate, ovaj. Jedan pink, jedan yellow, znači sad ćemo imati... Opa! Jebemo majku. Ehe, sad sam brži. Okej. Ajma da umrem. Imamo tri pinka. Umri! Joj! Druži! Dobro, imamo tri pinka. Vidio sam Megalanije i ona je bila pinka, ako se ne varam, tako da ćemo imat full pink. Čekaj, ovo je plava Megalanija. A vidite zašto su ta predvare najzajebanije. Tri pinka imam. Vjerojatno će pink biti glavna. Ne znam gdje je sad nestao onaj pink još jedan. Joj, pravo ću njega past. Dobre, nisam. Evo ga, tu je. Da, četiri pinka imamo. Uzmi shotgun, jebo to. A realno, brate, mogao bi, šta sam ga koji kurim donosio onda već. Čuvamo metkove ovaj za onaj face. Samo što tri životinje moramo, dobro je. Mada morat ću se dva puta penjat, ali boli nula. Extend ladder, extendable ladder, ladno. Popni se! Daj se koji kurac, brate. Bro. Sada ni ne mogu zbog ladera, ladno. Ništa, ajmo lepo, polako da se popnemo gore. Ne dam igricu, ne moraš. Idem brzo onda, vrati. Gdje se dove dvije životinje? Ovdje gore, zbagovanje. Da sam promašio, ladno. Da sam ladno promašio, joj. Pade dole. Idem vamo na ovaj drugi. Nice. Da, pinka ima najviše. No i ser ide blue. E, desit ćeo ga, brate. Ti se vratio, a? Nice. Pink. Vamo je pink. Yes, yes. E, to je to. E, sad trebamo da stepujemo na ovo. Sad opet trebate pamtit, ljudi. Imamo jedan green. Dobro. Ajmo dalje. To će ovo. Računaš tu unapred. Šta unapred, ali računam? Aj, oj. Ok, tu bi možda mogu ekvipovat ovaj armor. Ali neće biti potrebno, jer sad ćemo mi tamo gore da spopnemo. Nice. Dobre. Znači imamo jedan green, imamo... Pink jedan, dobro. Imamo blue. Green. Imamo dva greena, dobro. Yellow.
Kontam da imamo već i dva jelova. Dva grina, dobro. That's pink. Pink, dva pinka. Ujebote. That's pink. Pink. Pinka imamo najviše. Hope you're still following the right. Jesam u pravu? Jesam. Okay, to je to. Ok, sad, ajmo ljudi. Ajmo. 9, ovo malo, brate. Šta kažeš? Pink i blue. Dobro. Pink i blue kaže, baš. Blue, pink. Pink, blue, ovaj pink. Dobro. Uf, pures. To smo dosta brzi. Još tri blue-a trebalo. I zadnji blue je fora ovdje negdje na sredini, a? Jest, evo ga. E sad prvo ćemo ove summonere da ubijemo sa tech rifle-ovima. Hoćeš crknut? Crko je jedan, beži u kurac. Sa drugog trebamo da ispucamo također. Nice, i sad mi daj pumparicu za ovog glavnog. Pa pazi, nije loš. Bolje nego tech rifle, to je istina. Bolje nego tech rifle. Ajde, znam da ja da mogu još dosta puno da ga izdamidžam. Ajde. Refill, lol. Ajde, još malo. Znam da te mogu još izdamidžovati. Evo ga, to je to. Da, brate, sad... Pumparica nam je samo bilo rešenje, ljudi. Da vidiš koja je boja, da se bolje vidi. Vidim ovako. Na koliko FPS igraš? 60 konstantno. Imao pravi rank 2 u Fortniteu, bukvalno. Blue floor i green floor. Dobro, znači blue green. Evo ga. Ovo da ohladimo. Blue green. Green. Aha, mislim da ima tamo još jedan. Evo ga, blue. Dobri smo sad. Blue. Ujebote. Green, blue. Šta kaže ovdje? Nemamo stamine više. Dajte meni energy brewer, to mi reci. Blue jedan. Evo još green. Još dva greena, evo tu su. E sad da vidimo, ova dva klošara. Ala, stvarno izdođe ovo sve, brate. Tani! A ne mogu ga ovako, moram s pumparicom. Ajoj, pumparica tek ne radi ništa. Reloada, jebem li ti tetku. Dobro je, pao je jedan. Gdje ovaj drugi? Ojde, crkni. Klošer, jedan. To je to. Sad mi daj ovo. Joj. Reload. Evo, više ne mogu, brate. Ćao, jebem ti vrijeme. Dobro, imamo još dosta. Pink floor i green. Važi. Pink floor i green, brate. Green. Pink. Green.
Aj, oj. Ne! Ne treba mi blue. Pa sam se zajebao. Fuck. Eto. Jedan zajebeš, brate, najebo si ga bukvalno. Čekaj, ostao još jedan pink ovdje. Hvala. Pink, green, pink, green, pink, green. Green, green. Ovdje gore. Druže, da ste me stvarno knock-upali. Kako me to nervira, brate, kad se desi. Dobro, znamo da imamo gore u sredini. Pink, green, taman jedan u sredini mi ostao. Ovo ćemo odmah da ohladimo sad. Daj da pijem vode, nice. Čekao ovu tapke džaru da ubijem, ide mi na kurac. Evo ga, pink, nice. E sad, come here, bro. Zašto moraju toliko da beže? Koja glupost, brate, moj. Ajde, možda crkva. Trko? Pa nisam pipno, bre. Ajoj. Cijel armor mi je odšao, brate. Moram i ovog da ubijem. Druže, šta me knockbackuje tako na sve strane? Vidi ovo. Kakvog ono? Dajte meni moj pump shotgun, brate. Nice. Reload. Reloadaj ga samo, jebem ti petku. Zajebi ti ovaj tech rifle sranje, govno bri. Ček malo, pogledam chat da popijem vode. Bajću, kako to da se najduže poznajemo, a nema moda. Brate, jesi bio aktivan? Sad iskreno. Tako sam i mislio. Ja neću pisat dok bajć ne završim misiju. E, bajć, hoćeš kol? Neću kol, brate. Moram da se fokusiram, pink i green mi sad treba. Green, pink. Pink, green, pink, green. Pink. Green, green, pink. Jaj, ljudi niste zezni koliko ovo teži vrata, jaj. Evo ga i green ovdje. Još 3 pinka, to je to. I u sredini gajam to onda zadnji. Ovog nisam stisnu, bro. Dobro, pa sam skontal. A vidi, namjerno vam tu postavi. Evo ti ga pinka. Bro! Hvala. E, pustite me, molim vas, dobri ljudi. Vidite ovo čemu vam pričam, gledaj gdje me bacilo, brate. Gdje ovog jednog barem da ubijem? Ovdje će mi ceo armor. Gdje se nalazi ovaj drugi? Daj mi tech rifle. Reload! Opet me nog
knockbacku i pičkali ti materina. Aaaa! Bok te mazo, zašto ovo mora spavnovat ovdje baš? Evo, već ga ne mogu više. Ali dobro, imamo još 10 minuta. Imamo još 10 minuta. Reloadaj. Yellow floor, pink floor, yellow floor, pink floor. Dobro. Pink. Pink, čekaj, još jedan pink jebim. Karno, lupo. Yellow, yellow. Pink. Yellow. Pink, yellow, pink. Vidio pedera. I ostao mi je još jedan yellow. Evo ga, tu je. To je to, sad su jedan do drugog. Nemojte me ubiti, molim vas. Šta mi je bilo puklo od armora uopšte? E, ovo mi je puklo bilo. Trči! A vidiš što me namjerno baci vamo, brati. Ne mogu ga ni damage ove. Vidimo da se onesvesti mladno, gledaj. Što mi raste ovaj torpor. Čekaj, još jedan hit. E, to! Fak, isključio mi si chat na telefonu. Ajde! Ne! Ajde. Kontam još jedna faza će biti verovatno, a? Koliko sam sreće da će biti još jedna faza ili to je to, čekaj. Još jedna faza. Dobre. Još. Sačekajte malo opet da uđem. Dvoje trenutno gleda Bajić, ovo je malo. A, brate, šta ja da radim? Znaš šta... A Bajić koji sa pump... koji sa pump puca sa 50 metara uspjeva da pogodi, what the fuck. Brate, pazi, to sam ja, razumeš ka. Svi znaju da sam ja. Znači, low. To nisam ladno uspio da uvjetim. Dobro, leggings trebamo da obučemo. Blue. Čekaj, leggings, evo ga. Što mi se ovo sad, yellow? Jeste yellow, dobro. Blue yellow. Kad će ascended? Ne znam, sutra neće, sutra ide svako ovaj čuču vozić, brate. Nemam stamina, vrlo. Yellow. Aaaa! Jedan blue mi ostao, gdje je taj zadnji blue burez? Gdje je zadnji blue? Evo ga. Popi ovih energija, vrati sad za zadnji game. Fight, šta već. Ajmo sad pići. Kako sam tako spor?
Ćao ste. Ovog ne mogu da hitam dok je ovdje unutra. Evo ovako, već mogu. Ko mi je sad skinuo armor? Uništio, brati. To garanta ovo što je prskalo nešto, ne znam ja. Ćao. To su ručice, važi. Sam riperovo, jer je loadovo nisam. Ajde, samo što ovog malog pedra da ubijem. Aaaa! Molim te, burac, please! Crkni! Aj sad, velikog, dođi vam! Dođi vamo bre da završimo ovu glupu misiju konačno. Repair, reload. Ajde, padaš. Padaš. Molim te. Oh. Oj. Konačno, brate moj. Oj, oj. Bok te mazu. Drrrr, dagada, dagada. Ne seri! Brat Balkanac ušao. Tek sam ga sad skonto. Bok te! Uspeli smo ljudi, ali dobio sam naravno sranje od prizova, brad. Strašno. Bog te maso. E, boga, mislim se pomučio za ovo. Ali uspeli smo ljudi, uspeli smo. Ladno smo uspjeli. Nice, šta mi još ostaje od misije? Inače samo moram na alfa ljudi, pošto idem samo na alfu, tako da... Alfa moram preći samo. Survive the Ark i Team Downriver, još dve misije mi ostale. Ovo je Gauntlet misija inače. Zajebano, znači, bož pomora si. Čekaj, zar ne imam ovaj boosting? Imam... Ajoj, nisam imao gauntlet na sebi. Dobro, čekaj. Hexagon boost, dobro, ali zašto se dobija tako malo? Na ovoj misiji. 36% reward. Ne znam. Nije bitno. Sad ćemo ljudi... Joj, u ime da umrem, brije. Kuli sam joj ovaj, dobro. Zajebu. E sad, mogli bismo fora opet iskoristiti min vibe tonic pa lijepo da vratimo ove kako treba stecove. Jer mi treba više vejta, ne mogu ovako malo vejta imat. To ću sad i da uradim. Pa hajmo. A znači ostalo mi je samo još ovaj Gauntlet misija i Team Downriver. Ali to mogu sam ili? Dobro pitanje. Aj baš ću sad da pokušam ljudi da vidim da li će samo htjeti da onako startu emisiju. Samo me to zanima ili će mi trebati neko brate da pređem. To govno. Ej vidiš dobio sam flamethrower, ajmo. Da mogu da pržim još ono ako hoću. Da, volim brate. Neću biti rasist, ne mogu brate, mislim mogu, da ti budem iskren mrzi me brate. Inače obrisao sam lol, budi ponosan na mene. Flamethroveramo. Koliko košta flamethrover, mislim, šta koliko košta, aha, zbog durabilika sam ga ja ostavio, onda ga neću ni koristiti. Sad bi mogo se ovo raditi na mjesto. S
sve ovo pokvareno, gledaj, bog te. Koliko armora? Helmet. Danilo Račman se raspao sada. Da nema ko da ga kerija, brate. Da mami vrati češak za kosu. Gde si, Božo? Koji helmet da uzmemo, ljudi, šta mislite? Nije skupa popravka ovom, ali neću džabe da ga trošim. I ako ga slučajno izgubim, neće biti zanimljivo. Evo ga, ovaj moj armor. Kako uvek zajebem ovaj fit, nekako izgubim boju. Boju. Izgubimo onaj pravi, brate. Daj ti meni ovo, i da vidim sad u šta sam obojao ovaj. Ovde. Kontam samo crna boja, a? Da. Evo ga, to je to. Dobro, ovo ide ovde. Evo da bacimo, to je to. Sad imamo naš armor, ljudi. Ovaj helmet ćemo ovde staviti. Htjela bi VIP, htjela bi drip low. Nisam mogao gledati jer sam morao pisat, nisam bio u školi. Aj, jebi ga, brate. Bavit ću ja danas igram Brawl Stars i upadem sa Impetom i Shonitom u game. Koliko laž od 1 do 100? Sljedeći put kad budeš igrao Valorant, zovi me BMT u dupe. Dogovoren. A šta ako se ti ne javiš, a? Šta ako se ti ne javiš? Ja to tebi ne verujem, tako je, brate. Šaljem te na Discord. Ajde, šalji, baš me zanima da si igrao s njim. Da ću da plaćamo onaj server u Arku. Jesi plaćao, beš? Ja se toga ne sjećam, brate. A mislim da si bio stvarno kupio, ono, niko na kraju nije ništa igrao, brate, od toga. Ništa nije bilo na kraju. Ga nije ni igrao. Da. Ja, umret. Gariću, kada si ti zadnji put ušao u ovaj Ark, jebote? Si ti tu igrao, no? E, kukt pravi mit mi treba. Evo je pište da ostavimo. Ne treba mi ni tech rifle, ni pištolj, ni sword, ni harpun. E, to. Sad će mi inventory bit, brate, ko bombone. Nice. Ovo ovde, ovo ovde, to je to, brate. Zapravo stavit ću ovaj rifle, fabricated. Igrao sam Primal Fear, onaj mod, aha. Poslam ti na Discord. Impuša Shone. Ne, seri, vrat. A od kad se ti zoveš Vojn? Lolka! Čekaj, šta? Zašto ja imam 3 tek kentin? Molim.
Ništa, ide jedan u frižider, ba ovaj. Zašto imam ovo kurac? Sad ovaj mini 2,5 rounda pojedem, brate. Ništa, ajmo, idemo fora... skromnih. 700 weight-a, hoće biti dovoljno. Teško. Znači, ajmo malo ovako. Može nekih 500 health-a. Može 10 fortitude-a, to je 20. Daj mi 600 health-a. Daj mi 800 weight-a. Šta još možemo? Možemo. ...650 health, ostalo movement speed, to je to. 162 level, let's go bar. Nice, rešili smo ovu misiju, još dve ostale. Sad ćemo baš da provamo ovu jednu. Da im samo da li mogu da je startom uopšte. Aj, pripita mi... Fiomiju, kak ti kajka je? Sad će mi Fiomija, vreti. Ovo je Brawl Stars, i sada Brawl Stars, i da buras koliko je igrica Brawl Stars. Ja sam još uvijek tu, to Garane. I'm from Bosnia, bre, oj. I'm from Bosnia, take me to America, I really want to see Statue of Liberty. I can no longer wait, take me to United States, take me to Golden Gate, I will assimilate. Stamina. Šta će mi stamina, brate, what? Baću, imam depresiju. Pa... Pa pazi ovako, ti je nemoj imat. Ok, što je sad ovo? Ajaj, opet ove stvari. Ja ovo mrzim. Go. 10 minuta. Koliko je to dugačko kad treba mi 10 minuta, brate. Koliko je to dugačko kad ja treba mi 10 minuta, a? Čekaj, ova materina. Je li ovo zajebano, ljudi, a? Sad ću baš da provam da vidim kako je. Sve onako da istestiram. Ok, ovo mi za sad izgleda... ko najobičan. Samo su skratili malo, brate. Sad ćemo baš da vidimo. Sam ti poslao 10 puta. To bože! Samo mi je to falilo u životu. Sad sam srećan. Sad mi je hladno jer... se radijator ugasio. Bavit ću mom drugu telefon i nabirao za nešto što nije uradio. Aha. I lakše nabrojati što nije uradio nego što je. Pa pazi ovako. Mene li bot spizda, bret? Lava, bret. Jebi ga, rip tvoj drug. F in the chat, ljudi, za druga od ovog Balkanca. Ja sad ne kontam, ja stvarno trebam samo ovo sve opet da pređem iz početka. Imam 10 minuta. Onako sam rešio za 4 minute, ne... Šta ja da radim još ovih preostali 6 minuta kad sam uspio da rešim onaj solo, brate, onoliko brzo. Mislim, onoliko brzo, za zadato vreme sam uspio da rešim. Al toliko sam se bio mučio. Sad stvarno samo trebam ovo da odradim i ostaje mi još gauntlet ljudi, a? Dobro, eto, taman dve misije rešili. Taman dve misije rešili. Ako libo spizda, pa tako je. Tako je, da. De pogledaj poruku na Instagram. Pa, konju, de pogledaj i radi misiju, konju. Bajt Sigma. Ne, ja sam, brate, Andrew Tata. Evo, gledam ti.
Kontam, brate, ali nije te sad bilo ni godinu dana, ono, ja snimam, streamujem, tebe nema nigde. Ne delim ne moderatore više. Nema moderatora. Kad bude potrebno, ono, bit će live neki, brate. I onda ćete lijepo skupljati sate gledanja i onda ću opet da delim. Ko ima najviše sati gledanja dobije, na primjer, moderatora. Nema više free moderatora. Evo, piše u deskripciji na kanalu, nema deljena moderatora, kad budu potrebni novi moderatori, javit ću. Molim lijepo. Jeste da si ti OG, ali brate, džabe. Koliko njih je OG? Igor, na primjer, nema. Ne, mislim da Igor ima. Gamer, na primjer, nema ovaj R Gamer. To isto drugo. To njemu, na primjer, nisam da pamtaš. Opa, reklama. Ovo neka reklama za starije, brate. Ops, čekaj. Ne mogu ja ovako da se fokusiram. Dobro. Garke, zašto imaš sliku Drake-a? Ako bude potrebno, brat Balkanos dobija. Pa, realno. Ali još mora da se dokaže. Ono mi je pomogao za Reapera, to se sjećam. Treba još, treba još. Ali polako. Nisam ja pusi da mutam druge. Pa znam ja da nisi, brate, ali nema moderatora, jebika. Nema. No je ti izašla reklama za prezervative. Stvarno. Ili Driko piše velika, veoma velika kod moja. Jesi ti video stvarno koliki mu je, vreti, buš pomozi. Sećam se, možeš tebi da dam moderator, a? Ne! Jebim ti boost. Sad se u kamen nabita. Ja sam malo, joj. Ok, pa sad ovo ljudi. Gledajte sad, ovdje trebate se ovako krenuti za 380, brate. I onda ga terati unazad. Vidite kako radi to lepo. I sad opet unapred. Opa! Dobri smo. Ovdje skreni malo. Nice. Lepo, lepo, lepo. Imamo još 4 minute, tako da lagano. Samo se ne smijem nabit. Izbegni ovaj kamen! Dobro je. Oj, let's move! A oj! Čekaj. E, sad piči. To mi reci. Ja za malo poletao sa balkona 3 metara visine. Pa kako si... Počačkalica građenka, duno vetar i ti zamalo pao. Kad sam poljubio za laku noć, da vrati, meni to tako lepo bilo. I onda odmah reaction sam dobio, ako me razumeš. Driftovi. Driftujem u mahalu, brati. Odneli mi čale, tane me. Hahahaha.
cigani, a? Kako mi je nova profna? U, Brawl Stars. Ovo je Brawl Stars. Da igrica, koliko je Brawl Stars? Ovdje neću da žurim, brate, imam vremena. Samo da stignem. Do zadatog roka, brate. Lol. Jer ne sam se stvarno nabit. Nabijem se, ode mi... Sav health, idi vamo, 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 vamo. Dobro je. Evo ga tamo, endings. Ja mislim da će ova misija biti mnogo teža, kao možda bude trebalo još ljudi. Što je ipak team Downriver Run. Ali može i solo da se proći. To mi se sviđa. Ovdje ima kamenja dole. Toga se čuvaj. Čuvaj kamen s boka. Evo, to je to. Nice, rešili smo ljudi još jednu misiju. Nice, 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 nice. You're the best in simulation. Koka flex, droga like seks, problemi nose zlatni Rolex. Tek kanu kostjum. Hvala. Neću koristiti, ali hvala, brate. Evo ga ljudi, ostade još samo jedna misija i možemo na boss fight. Damn. Ali ne bilo koja. Ne bilo koja misija, nego ga on zove. Koji skem, lol. I stvarno. Ba ću sad trenirati ja košarku. Evo ja malo igrice vratim. Nažalost. Koji si godište? 07. Koliko trofeja imaš u Brawlu? Imam... Za... Pazi, igricu nisam igrao. Ne pamtim. Ani ne planiram. Ali ja mislim da sam zadnji put kad sam igrao, to je bilo 2021. Da sam imao... 6000 ili 8000 sam imao. Brawl Stars, paš pomozi. I puk k, bravura, šta? Da ti puk k, puk k. I puk k, bravura imam. 60.000 trofeja, to bože. Garke, kako si Toki tata, brate? Ono, nauči me malo da budem kod ti. E sad ljudi, da otvaramo Big Booty Surprises. Svi smo mi odali koja je tu sa mnom. Ajem. Bam, bam. Ne gledajte, levo, znate proceduru. Sada vidimo. Sranje. Ajmo dalje. Ajmo dalje, ajmo da farm... Kad kažem ajmo dalje, ajmo samo da farmujemo, brate, heksagone. Ovo, imam turki mode, imam, zato ga ne mogu ni ekvipovat, dobro. Neću. Tu mi ništa ne treba, jaj. Malo resursa, razumijete. Moon pool. Ovo izgleda zanimljivo. To sam uvek teo da pravim, brate, ali... Vakuum, vi stvarno. Pod vodom brate da praviš kuće. Ludo. Ovog privilegovanog streamera. Bukvalno, ne, psuješ brate. Šta još streamaš? Kako šta još streamam brate? Hoće li biti 50 epizoda kraj Genesis 2? Ne, 40. Jer mora, bit će, ima ukupno 200 epizoda ARK storija. Mislim, još nema, ali sad će. Još 9 ljudi.
stižemo do 200 kilada. Iju. Evo dodam još jedan ovdje. Evo ovo je futbol, ljudi. Ovo je futbol. Nice. Sad ćemo ići malo raditi misiju. Misije. Iskreno da budem, ne znam u što ja stavim. Iću samo movement speed. Pošto sad mogu 170 level. Da budem. A ne mogu više, mogu bi jedno sa Explorer Note-ovima. Da, max level. Moram da dobijem Get a Chibi to level 6. Znači moramo još da doteramo do miliončeta pa ćemo onda moći. Još jedan level up. Ali dobro, polako. Prvo ja da stignem do 169 tog levela pa ću onda do 170. Ajde ćemo, moram spavati dok mi vetar ne oduva kuću. Da li je Fjorduro story mapa? Nije. A ima 50 epizoda i na to. Jel ima 50 epizoda na Fjorduru? Čekaj, playlists. Genesis 2K 29 epizoda. Pa ja pola nisam dodao. Fjorduro ima 50, da. Čekaj sam ja da vidim zašto ima ovako malo na Genesisu. Aj, ovo je kako su loši pregledi na Genesisu, brete. 30, znači nisam dodao 31. epizodu, sam zaboravio dodat. 29, a dobro. Ovo je 28. Znači zaboravio sam 27. i 31. da dodam. Sad ćemo mi to na brzaka pa ćemo da se vratimo live. Sad trebno ne vidim komentare. Inače lajkujte ovaj zadnji video ako niste. Save. Evo ga. Sad bi trebalo da sam dodao. Još 27. epizoda. Koja to biše, ju, gde je to, vrati? Aha, ovo sa Void Vrmom, a? Jest. Evo ga. Sad ako odemo, znači, u playliste, refreshujemo. Sad ima 31 epizoda, sviđa mi se. Vidi, bit će 33 epizoda, ne, 23 epizode, Čuču Charles će biti. Ti si tata Ark. Realno, bre. 980 ili 990 i nešto saba i kad si igrao Ark Gen 1. Tad svaki live bridovo Rexove. Stvarno je bila ta vojska jaka. Aj, ovo, ja sam... Ja sam imao 40 mutacija na Rexovima. Sad kad skontam, nije mi trebalo uopšte toliko. Mogu sam da završim Gen 1 i sa 30 mutacija fora. Možda, ali samo možda i sa 20. Ja sam 40 uradio. Ali dobro, zato Rexovi su izgledali prelepo. To je istina, prelepo su izgledali. I bili su zaokruženi na 400. level. Ili na 500, ne sjećam se. Mislim da na 400 level da su bili onako zaokruženi, to sam namjerno bio radio. A i u Tiranus je bio neki onako okrugli level, ako se ne varam. Ali imao sam tako malo sabova na Gen 1. Ne, moguće. Sad ću ja da pogledam. Evo uću na prvu epizodu Genesis 1. Vidi 800 subscribe. Stvarno ja tad nisam imao ni 1000 arku.
Rex mutacije su konačno gotove, čekaj to da vidim. Da, evo tu sam imao 1000. Da. Ko tam onda kad sam radio, što je bilo 880, pa da ti si upravo bio, jeleti. Jebote. Ja mislio da sam Genesis 1 već imao ono 1000 sabova. Ala. Ali idemo ljudi, gazimo do 3000 polako. To sam trebao već da uradim. Pre nove godine. Jer tako smo uvek radili. 1000 smo ja mislim dobili za jednu novu godinu. Pa smo 2000 za prošlu. I 3 sam trebao sada već da imam. Ali dobro, jebi ga. Ove godine ćemo pokušati neku malo veću cifru. Jer sam se tada sabovao. Dobio mutaciju u RG da bude svjetlo plavi i žuti. Opala. Pa, ćaos. Vidimo se, brate, Balkan. Kako je to čudno reći, brate. Devedeset godina, 90k saba, ne daj bože. Ne, mislim, brate, ono ja mator, imam tek toliko. A real. Respekt za tebe, brate. Slušaj, ove godine te ride PewDiePie. I dobijem samo onda stranu publiku. Šta mi vredi? Pa pazi. To čak i nije loš. Lol. Samo krenem zamere onda da snimam. Šta je s ovim igricom? S ovim igricom. A PewDiePie je pička. Drama sa PewDiePie, a šta kažete? Do you know English? No problemos. Very great English. Kissing on the lips. E sad da vidimo, da li je ovaj naš Faver Skifi dalje živ? Ili je propao u zemlju? Bro. Stvarno opet propao. Dop. Jednog. Kako volimo ovo kad se desi. 900k saba za 900 godina. Šta? Daj mi da ga accessujem, jebem ti mater. Evo ga. Zato mi se ovo mora desiti. Try to land. Sad ću morati izaći iz igrice, pošto sad se zbagamo ovako. Kad uđem u mapu. Vidio, ću da propadem kroz mapu, brate. Sad čekaj. $230 miliona godina, brate, Mr. Beast, ono... Na početku zemlje još krenuo da pravi vide, zato ima toliko sad puno. Bajć ve se igi. Run. Dugo. Dugo. Od 2019. Tako. Moram da izađem iz live-a da se refreshi. Tako je meni bilo malo pre. Pa sam izašao popet uš. Samsung G3. A si ti prsogarke, brate. Ajmo jednu misicu. Za futbal, ljudi.
items are more powerful, the wildlife is less deadly. Endurance increased. Lepo. To mi sad ništa ne znači. Moram da dobijem još jedan armor, brate. Onda mogu spokojno da spavam. Ajde reci mi to u facu ako smiješ. Ajde, sad ću ti doći tamo u Beograd, brate. Gde si već? Da li moram stvarno tamo ili joj? I suggest wounding one and following it back to its pack. Naravno. On slaguje 100%. Ma 100%. Promenile ga pare, brate. Lav. Pa nisi, znam, brate, dolazim ja kod tebe, ne brini se. Ako mi se igra nešto, ne želim da izađem iz live. Ne znam brate šta da ti kažem. Ono tatica. Gde je ovaj masni peder? Eno. Hit it hard until it turns and runs. Realno, brate, gledaj sa dva. Sigma, Alfa, Wolf. To bože. Ti budi moj pack leader, može, Gariću. Zašto ovako u 90 spinninga okrene, brate, to me jako nervio. Gle, u kojem sad kurcu ovaj, brate, ti gledaj. Gde se nalazi? Pa. Biću tvoj daddy, to bože. Samo sam čekao ovaj trenutak kad će to nekad da mi napiše. Garić ga fafla. Nije ti to rekao, brate, nije ti to rekao. Setup. Pa setup mi nije toliko skup. Kompi, vrti. Setup možda 50 EUR. Dobro, malo jače, lažem, 100 EUR.
A ovaj me stvarno nervira, izdalji nešto pucka, brate. Ajde, budi muško, dođi jedan na jedan sad ovdje da ti jebim sve po spisku. Tako sam mislio. Ne, pojedem ga u pet griza, brate. Karo drvo. Karam drvo. Ok, da, trebam da budem humble malo, brate, neki nemoj za setup. Neće mene magigat ubije. A znam šta misliš, brate, ona. Da poludi. Tako je čugo, a tebe najviše. Mislim, najviše volim tebe. Moj možda 500 marki. A koliko su marki, brate? Koliko 500 maraka? 250 evra. Ili... Malo više od 250, aha. Poludila posle 10 sekundi. Gdje ćeš rogolema? Gdje ima rogolema uopšte? Ja njih ne vidim, brate. Ili to misli... Ne, ovdje nema. Na Genesis ja nema gige. Tako da... Ne znam, ja ne vidim na dvojici rogoleme. Šta smo dobili? Kurčinu smo dobili, masnu. Mučim se oko pola sata da bi dobio ništa. Kako bi mi išla misija sa Feroxom da probam? Giga protiv Feroxa. To me baš zanima. Aj sad ćemo to da pokušamo, ljudi. Uću da probam malo. Oni imaju dire bearove i imaju one... one uga bugje majmune, brate. Kod tebe. Na Gen 1. Pa kako si Gigu doveo do Gen 1? Teleportovo je, a? S pomoći ovog, s neke druge mape. Imaš upustinje, dobro, ali ne pričam sad o ovaj, o skoždrtu. Ima inferno pištolje od Ferox, ma da, znam, ali... Puno mi to traje malo, brate. Zapravo mogao bih. Mogao bih. Ferox, cool. Ali hoću prvo da vidim samo sa gigom kako će da izgleda. Da li mogu uopšte samo sa gigom, ako ne, cancelam misiju, brate, begamo. Fancy a hunt survivor? Ili možda... Prvo da... Gde mi je pištolj, zašto nemam pištolj sa sobom? Prvo ćemo tako da uradimo da s pištoljima onda ćemo za zadnju ovaj... Zadnji deo misije da spavnujemo. Gigu iz Krapoda. Ajde! Pištolj. Uvi što smo sad dobili minigun, brate, prejak. 1000 durability, ovaj 900. Mada ovaj ćemo da sad da grindujemo malo. Gdje mi se nalazi ovaj pištolj, evo ga. I ovo ostalo će sve da se grinduje, boga mi.
šta sam još dobio, šta? Ovo mi ne treba, zapravo ni ne mogu da grindam. Od grinda bole. A zato znam šta jeste. Zašto imamo ovoliko emoa za flamethrower, ne može to sve da stane. Ajmo sad. Znači računat ćemo da smo krenuli u 58, da imamo koliko ćemo brzo da rešimo ovu misiju. Za onaj Velonosaurus nam treba 4 do 6 minuta, sve zavisi koliko dugačka ruta. Može i za 3 minute? Ne, može, nije šansa. Gdje trebam, idem vamo, ajde. Ajde. Da vidimo šta kaže. Tu još jedan. Ovaj. Ne mogu da dovatim. Oho. Dobro. Ajde, gdje je ovaj peder? Jedan ga tamo. Sad ćemo mi njega, ljudi, don't worry. Ajde, kvipaj pištolj. Ne mogu da ga kvipujem jer nisam... Learnovo. Ja sam se min vibe tonik ovo. Ali ovo sporo, nisam trebao da startam. Koliko si još live? Ne znam, još neki pola sata možda. Au, da, ovo je sporo baš. Trebao sam ja samo da ostanem prije onom Velonosaurusu, to je to. Ali neka, odradit ćemo ovog Feroxa još i na... Na zadnjem wave-u pa ćemo onda da... Bacimo gigu, da mi pomogne za ove ostale pedere. Gdje se trebam idem? Kuda? Me zajebava neko ovdje. Ne, moram se vraćat. Wow. Okej. Ured moje baze se nalazi. Dobro. Štoljpi. Koliko smo krenuli? 58, a? Misiju da... Mislim kao 58 minuta. Znači već 3 minute radimo. Sad samo da pogledam koliko se dobio od ove misije. 36.000, dobro. Jesu to dobio isto i od ove misije od Velonosaurusa? Da. Okej. Ajmo sad u vodu. Ajmo sad, dođi vamo. I onda ćemo da ubacimo gigu. Da vidimo kako ide protiv ovih. Ne znam baš da li je pametno. Jer ovo nisu obični medledi, brat, ovo su polar bira. Ovo jeste dosta spora. Ovo ne vredi raditi, 4 minuta već radimo. Ali eto, radio sam jer svakako dobijemo neki dobar boost od ove misije. Mislim da smanjen damage za protivnike kao za Wild Life. Sad ću da pogledam čim ubijemo ovog Feroxa.
Probaj se gigom i moli Boga. Pa tako će da bude. Da, wildlife diluje manji damage. Pa ništa, ajmo gigice moja mala. Ojoj, nisam to trebao da uradim, Boga mi. 300 damage-a, hahaha. A dobro, to zato što ga nisam jahao. Dobro, skontali smo razlog. Ali ovako, nismo loši. Lijep damage dilujemo. Pa i on je dosta dobar. Da, 170, joj. Pa sad će oni. Kako god da okreneš brže sa gigom, je mnogo veći damage dilo. Ovako mogu više njih. U isto vrijeme da... Šta se desilo s ovim? Ovo je odletao gore. U isto vrijeme mogu da ih ubijem. Zašto? To tamo bio zbagovo neki, brate, pa sad nešto odjednom. Ne znam, čudna igrica. No, odradili smo ovo, to najbitnije. Kada ćeš boss fight? U 40. epizodi. Giga je 210. level. Dobro da se sedla ne lome. Kod nekih životinja se nažalost lome. To smo dobili sranje, a pa da, kao i uvek. 26 ovih outlet boxa, šta će mi to, ej. Pa dobro, dobri su. Ajmo da otvorimo još jedan box i da vidimo šta kažeš. Bam. Sranje. Al bukvalno sranje. Joj. Ništa, ajmo još jednu misiju da odradimo. Kad će mi s onim shadowmanom da istekne? Your teams are more powerful. To je 10 sati, traje ne vredi mi se to reći, da me ima. Idemo ljudi da uzmemo i ovaj Reapera. Pa ćemo i Reapera da koristimo za ovu misiju sa Velnosaurusom. Onda barem mogu brže da ih ubijem. Pošto to je još 2000 damage-a, vred, to je dosta puno. Ja sam 7-8 godina igrao ARK, pripitom je samo jednu gigu. Samo jednom. Ja sam mnogo bolji. Ja sam giga pripitovao mi ovo, uff. Ne znam i da izbrojem, reti. Baš puno. Naprimjer, na Genesis sam već temao jedno 4 gige. Da, izgubio sam 2 i još 2 sad što imam. Pripitomljene. Znači što već 4 sam na Genesisu samo. Na Extinctionu sam kontam oko 3, to je već 7. Onda, na Islandu sam jednu valjda, ali ne mogu da setim. Možda sam, možda nisam, ne znam. Mislim da nisam ipak na Islandu. Dobro, imamo 7, na Fjordoru sam jednu temovo, to je 8, ili jesam na Fjordoru, ne znam. Ali bilo je par puta i kad sam vam video, tako da ima preko 8, što nije loše uopšte. Evo ga, max level mi je Reaper, let's go. Sad možemo sljedeću gigu da level upamo do max level, jer ovih treba, brate, još ovaj, bridovat. Samo jednom, nemam živaca za to. Ali ni ne trebaju ti živice, brate, lagano, samo ga trepuješ i to. Nego neki, ko neki, znaš, da ga juriš sa kvecalom, brate, i da napraviš 1000 ovih dartova. Zato što nemaš ovakav brutalan, brati. Ako se računaju breed, onda oko 50. Dobro, ako se meni računa breed, i meni oko 50, jer na Extinctionu sam morao da breedujem. Morao sam mutaciju imat na Extinctionu. Enable mating. Evo malo ove da breedujemo. Hoću barem 5 fora levela da imam na shadowmanovima.
Ne levela, nego mutacija. A ne znam kakvi stepsvi trebaju za boss fight, to treba još malo da istražim. Ali mogu i desu mutaciju, vidjet ću. Ako mi se bude dala. Ti stat ark. Iskreno. Uđem u kredit i ja pitao im 70. Pa dobro sad. Gledam tvoj live i pijem. Gde ćeš bolje. Realno super kombinacija, vrati. Sad gledaš kako Reaper skače na sve strane. Na šta još skače? Previše sam smiješan, čekaj idemo u Velanosauru stalk još jednom da odradimo. Fancy a hunt survivor? Velanosaurs seem to adapt their hunting tactics on the fly. Maybe they can teach you something about speed learning. I suggest wounding one and following it back to its pack. Will you look at that? What? Respect. Ja samo pivo volim. Hit it hard until it turns and runs. Neki što je skup ko kurac. Da nije Daniels, brate. To ti 30 evra. Joj, bio sam ja jednom ljudi u mojoj prodavnici. Ima jebeno vino od 30.000 dinara. To vam je preko 250 evra. U nekoj najobičnoj prodavnici, bukvalno blizu. A cena ono 3 sa 4 nule, ono... Bože sačuj. Čivas. Aaaa, dobar si, brate. Gde si to maznu? Roditeljima 100%. Na roditeljima sa svadbama. Ono ostavili vrete za sjećanje ovo nuzu da pomoći. Jebem ti Velanosauru, sad ću da ga navratim. Asi ga sad najbolj. Fako. Uzet će ali to koje jebe vri. Jebot. Evo ovako lijepo da se obrišem sve. Vidi čak ispod... Ispod 4 minute možeš ovo da rešiš ladno. Mataj ovog drugog. Ubio ga sa ovim bombama, brate. Možemo čak ispod, znači 4 minute. Lijepo. Što ovo? Metal 3 platforma, ali ću ja da dobijem puno metala od ovog. I polimera ako se ne vram. E ljudi, ovo jako volim da koristim. Gle sad ovo. Sad ćemo da pogodimo onog majmuna. Čekaj, cancel. Moram samo da se popnem da ne pogodim sebe slučajno.
Dobio sam lepe boots. Moću da koristim za ovaj... za ovaj misiju. A pa sad. O bože, onda radim ljudi. I sad gledaš ovo? Gledaš, idemo u Parasaura. Au, malo sam promašio. Nisam, ubio sam ga. Preferiram. Šta sam ovako težak bre? Aha, to zbog ovih platformi silni. Jo, sam i dolazio i smarač. Sada sad ja ću da se tučemo. Ajde. Sačekaj samo jedno 10 sekundi. Ovo da se upali i onda GG. Tako. Vidite trko. E sad Reaper, dođi vamo i tebe da stavim u boksić. Milion damage ovaj. Miri se! Joj. E sad ljudi, još jedan surprise poklon da otvorimo. Hello. Dobro, jeste, idemo. Dođi vamo. Bam. Dobili smo veliki masni... Oooo, tech replikator. To može, to je skupo. Ima da se obogatim ljudi. E, vidi ove tu dropove, moram ih sad pokupiti, sad me i oni vuku. Nekako su baš sjajni. Svetle mi. Ne znam samo gdje da ostavim ove platforme silne, ali neće mi da ih biramo. Ajde, ovaj drop nije toliko loš, dobio sam... to z box dobio sam ovaj... tech replikator iz njega, to daje puno polimera, treba će nam... svakako za ovaj... repairovanje itema. Samo da vidim koliko ću tačno dobiti. 400, dobro. Nije loše. Ranje. O, zapravo Metal Ocean platform. Može. Uvijek može Metal. Ili možeš minut da pokupimo ovo. Pozdrav, co. Ništa bitno. Pokupit ćemo još ona dva tamo što sam vidio i onda... gasimo live, ljudi. Svako sutra izlazi video u 10, dođite svi. Odgledajte ga svi. Ništa. Bro. Ajde, idemo zadnji. Jel mogu uopšte da ga pokupim? Evo ga Alpha Rex. Nije Ark, onaj Chuchu Charles. Minecraft. Ništa, ajde da ubijemo Alpha Rexa. Taman da vidim koliko ću dobiti XP-a. Baš me zanima. Imamo svako ovaj pištolj. Štolj pita koga. 150, mislim milijon i 53.000. Sad ćemo da vidimo. A zašto moraš da sletiš dole? A zbog toga što sam very, very, very heavy bro. A, 18. level, šta je to? Da mi se biće neki dobar, max neki. Djavola. Vidi ga sad.
Ti da izgubim moj multiplayer na njemu. Dobar, ubili smo ga. Nismo dobili ništa, bukvalno. Da vidimo XP-a koliko smo dobili. 30.000! 33.000 smo dobili, to je 32. Ajoj, a to sporo dobija onda. Jel mogu da se od Raptora dobija više nego od ovog? Ništa ljudi, ovdje ćemo da završimo. Vi ako ste uživali u ovom live-u, lajkujte. Da, par. Vidimo se u nekom od narednom, ono. Možda sutra. Ko će ga znat. Tako da, da. Pozdravko ljudi. Laku noć.